se imena, Savari, Sabiri, evo ovde, Serbi, Prosov, Didoni, Vali, i tako da. Pa mislim, oni koji pove za sebe, da sebe Slovene, treba bi promene profesiju. Ne znam sad da će ih sebi. Idemo dalje. Sledniš. Evo, ovo je kraj. Ovako, s ovim izlaganjem, ja sam hteo da vas u najkraćim crtama upoznam sa Srbijom pre Nemanjića, koju niko ne pominje i o kojoj se ništa ne zna. A kao što vidite, ona je bila velika, važna, sa tri vrlo sjajne dinastije, sa usponom velikim, i kulturnim, i vojnim, i političkim, i svakim. Zašto se krije srpska istorija pre Nemanjića? Nemanjića ne mogu da kriju, tu su ti manastiri, zadužbine, ikone. Nažalost, mi nemamo ikone, uništene su ni manastiri od ovih prethodnih vladara, ali imamo njihove grobnice koje se nalaze ispod Skadra, pa je zato Skadar dodeljen Albaniji, da mi ne bi vratili naše sećanje i da ne bismo ponovo otkrili grobnice naših careva. Čak se ne pominje ni sveti Jovan Vladimir, koji je vladao nekih dva veka pre Nemanje i koji je nesrećno ubijen u jednoj crkvi od strane rođaka, Samuilovog sina, jer se bojao da će Jovan Vladimir podržavati Samuilovog sina, koji mu je bio šurak, protiv njega, to je bila borba za vlast, i on je na prevaru ubio Jovana Vladimira. Jovana Vladimira su kanonisali Hrišćanska crkva, koja još tada nije bila podeljena, i on je priznat za sveca i od strane pravoslavne i katoličke crkve. Kod naših istoričara i naših udžbenicima nema pomena čak ni Jovana Vladimira, ni svetog Jovana Vladimira. Hvala vam, vi sada možete da postavite pitanja koja želite. Opet ćemo se držati reda kao do sada, ja bih vas molio da se javljate iz mjesta. Profesore, ja nemam pitanja iz ove oblasti, knjiga mi je u rukama, tako da je često, sad nešto mi nije jasno, pozivam u pomoć kad čitam druge knjige, ali bih postavio jedno pitanje koje je više političke prirode. A vi niste samo istoričar, okušali ste se, činim se, u politici, bili ste poslani skupštine, ono je, činim se, i socijalno, i psihološko, i tako dalje. Ne mogu da objasnim sebi, otkud toliki strah od naše prošlosti, kod nas samih, pa čak i stid kod pojedin nemalog broja ljudi. Znači, to je pitanje, a nešto bi obrazložio, elaborirao prilog toga pre nego što vi objasnite. Poznati mislioc Nikola Tomazeo, vi ste za njega verovatno čuli, on je bio državljanin Letečke republike, a inače i po ocu i po majci bio Srbin iz Šibenika. I on je rekao, narod koji ne poznaje svoju istoriju, odnosno prošlost, ravan je detetu ili maloumniku, a onaj koji je prezire, izgubljen je. Slično nešto rekao je i Cicero. Međutim, kod nas je sada na sceni, odnosno u opticaju, tvrdnja da se ne trebamo obraćati na prošlost, da prošlost treba zaboraviti, da se treba okrenuti budućnosti i tako dalje i tako dalje. Ovo zabranjivanje naše istorije, da se uči, odnosno prava istorija, datira onoliko koliko ja sam shvatio čitajući Milana Milojevića još od 1872. godine kad je on napisao svoju knjigu i kada je Ilarion Ruvarac pokušao preko kralja Milana da se ta knjiga zabrani, da se ne štampa,
koliko znamo je napisao 16 tomova, pa nije imao para da to sve štampa i štampa na dva svega dela. Pa onda stižemo do današnjih dana i ovu kartu o kojoj vi govorite sada iz 1814. je tako? 814. Čini mi se da je i akademik Đuretić u jednoj televizijskoj emisiji pomenuo tu kartu i rekao da je pokazao Rusima i da su oni rekli, pa ako je ovo tačno, onda se sve okreće na tube i treba istorija ponovo da se prouča. Kad ste vi počeli da držite ova predavanja, ja sam pokušao da određene ljute motivišem i mobilišem da dođu na ova predavanja. Tako sam preko televizije Jesenjin u emisiji Reci slobodno obratio im se i rekao da su bili obavešteni na vreme od organizatora ovih predavanja i da je sramota što nisu poslali ovde svoje novinare i svoje snimatelje da prikažu deo te prave istorije. Odgovorili su mi da će ovo uzeti u razmatranje i da će verovatno na sledećem predavanju biti njihov predstavnik, nije ga bilo. Tada sam pozvao i slušaoce da se uključe i da dođu na ova predavanja. Video sam dva, tri čoveka posle toga, da li su na osnovu tog mog poziva došli ili na osnovu neke druge informacije, ne znam. Pokušao sam još jedno 20-ak ljudi da dovedem tu. To je neverovatno kakav postoji nepotreban strah. Jedan policijski bivši inspektor obećao mi je da će doći ovde. Međutim, kaže, znate šta, nije poželjno da se dolazi na takva predavanja. Činjenica je, prefiks, srpski, to je neki skoro patološki strah. Možete li to malo da objasnite vi sa stanovišta svoje struke i politike i iskustva? Ja se ne ustručavam da kažem ono što radim i što mislim. Ja smatram da imam jednu misiju koja ide na to da vrati srpskom narodu 3000 njegove pokradene istorije i kulture. I da bi se to ostvarilo, to je bilo, treba se žrtvovati, treba raditi na tome. Ja sam žrtvovao svoju karijeru i posvetio se samo tome. Umesto da zarađujem dolare i kupujem skupa kola, ja sam sve trošio po bibliotekama i istraživanjima i obnovio srpsku istorijsku školu od mojih saradnika kojima sam ja bio mentor, to su postala poznata imena. To je profesor Radivoje Pešić, doktor Olga Luković-Pjanović, Svetog Bilbija. Pa je onda i profesor dr. Relja Novaković, prvi put istupio na sigurno tlo otvoreno, posle posete kod mene u Čikagu i promocije jedne moje knjige gde je on bio promoter. I onda je posle napisao nekoliko knjiga i sada, hvala Bogu, ima više saradnika, istraživača i tako dalje. To ide u svoj tok. Borba za srpske interese je borba za srpsku istoriju, za srpska prava. Vidite da su oni sada u duhu one krilatice, ako hoćeš da uništiš jedan narod, uništi mu prvo istoriju. I sad ne sme se pominjati srpska istorija. Evo, na primer, Britanac koji je napisao istoriju Kosova pred agresiju 1999. godine,